Ovo je mali priručnik za sve zadatke vezano za Pitagorinu teoremu ako je pomenut ugao od 30, 60 ili 45 stepeni. Evo šta raditi. Ako je pomenut ugao od 45 stepeni, uvek radite isto. Šta je to? Na slici nađite gde je to 45 stepeni. Ali morate raditi sve kako kažem. Ako nešto ne uradite kako kažem, nećete moći rešiti zadatak. Napiši 45 stepeni. Obeleži. Tu negde na slici ili je već trougao ili je deo neke druge figure, mora da postoji isto neka dužina koja pravi neka linija, neka duž koja pravi pravugao. Odnosno mora biti pravugao i trougao. Kad ste ovo dobili, sad te kreće zadatak. Čim vidiš 45 stepeni, radiš sledeće. Ovo je trougao. Zbir uglova u trouglu je 180. On je uzeo 90 i ostalo još 90 za njih dvojicu. Ako je on 45, onda i ovaj ugao je 45 stepeni. Matematika kaže, naspram jednakih uglova su jednake stranice. Naspram jednakih uglova, znači naspram. Kao u hodniku vrata naspram vrata u zgradi. Kada otvorite vrata, pa ona vrata koja vidite ispred sebe, ako živite u zgradi. Naspram ovih 45 stepeni je ova stranica. Ok, šta sa njom? A naspram ovih 45 stepeni je ova stranica. Ako su ovi uglovi jednaki i ove dve stranice su jednake. To vam je najvažnije da razumete kod 45 stepeni. Kako može da izgleda zadatak? Na dva načina. Evo ga. Prvi način, pravugao, dato je 45 stepeni, upisali smo i ovde 45 stepeni i kažu da je ovo 2 cm. Treba da nađemo preostale dve stranice. Kažemo, ako su ova dva ugla 45 stepeni, ove dve katete su jednake, ako je ona 2, zaključujem da je ova 2, a ovu ne znam koliko je. Može na dva načina, može prema dijagonale kvadrata, ali evo ja ću sad jednostavniji slučaj, koji je neko možda lakši, Pitagorina teorema. Jedna kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat jednako je hipotenuza na kvadrat. I sad to rešavamo. 2 na kvadrat je 4, 2 na kvadrat je 4, x na kvadrat je onda 4 plus 4 je 8, x je koren iz 8, ovde treba raditi delimično korenovanje, 2 korena iz 2 cm. Sve u svemu poenta je, ako vam je jedna stranica data, jedna kateta, odmah znate i drugu katetu. Druga varijanta zadatka je da nije data kateta, znači sve isto pišemo, 45, 45, nego da je data hipotenuza. Ovo znate da je 2, a njih dve nijednu ne znate. Ali, šta znate o njima? Da je ona, ova jedna kateta, jednaka drugoj kateti. A ne znate, ja ovu ne znam koliko je, ali pošto je jednaka sa ovom drugom, zovem je istim imenom. Ovako kad postavimo zadatak, opet možemo Pitagorinu teoremu da sastavimo. Kako ona izgleda? 1x na kvadrat plus ovo drugo x na kvadrat daje hipotenuzu na kvadrat. Ovo sad dalje računamo. Koliko je x na kvadrat plus x na kvadrat? Pa koliko je jabuka i jabuka? 2 jabuke. Bilo šta plus to isto je 2 toga. Znači ovo je 2x na kvadrat. Jednako je 2 na kvadrat je 4. Sad x na kvadrat možemo izračunati. To je 4 kroz 2. To je 2. X je koren iz 2. Evo ga. Znači, još jednom ću ponoviti. Ako je dat ugao 45 stepeni, šta koristimo? Da je jedna kateta jednaka drugoj. Ako je data kateta, odmah pišeš isti broj za drugu katetu i možeš naći hipotenuzu. Ako je data hipotenuza, konstatujemo da ne znamo nijednu katetu, ali ih zovemo istim imenom. Za obe pišemo x. I opet možemo sastaviti Pitagorinu teoremu. Znači, ovo radimo kada je dat ugao od 45 stepeni. Uvek ovo, gde god da je. Čak i ako je neki trapez jednakokraki, pa recimo kažu da je ovde 45 stepeni, pa tu je visina, povuci tu visinu, onda je i ovo 45 stepeni. To znači da je ova kateta jednaka ovoj i sve dalje radite isto kao što ovde piše. Idemo dalje. Šta ako je dato 30 stepeni ili 60 stepeni? Da, ova dva ugla se rade na isti način. Evo kako. Ako znate da je neki ugao 30 stepeni, već smo naučili, napišemo 30 stepeni, tu negde mora biti neka ili visina ili neka stranica koja pravi pravugao, odnosno tu je pravugao trougao. Šta znamo o njemu? Zbir uglova je 180. On je zauzeo 90,
Za ovu dvojicu ostalo 90, ako je ovde 30, ovde je 60 stepeni. Zbog toga ja pod istim objašnjavam oba ova ugla, jer nekad vam je dato ovaj ugao 30, pa sami shvatite da drugi 60, ili je dato ovaj 60, pa sami shvatite da ovaj 30. Sve u svemu, kad god imate ovaj slučaj, radite isto. Ovde gde je 30, docrtavamo još 30, što? Pa nekako kad vidimo 60, na šta nas to asocira? To nas asocira na jednakostranični trougao. Zašto? On ima sva tri ugla jednaka. 180 podeljeno sa 3, sva tri ugla su 60. Tako da negde, čim vidimo 60 stepeni, setimo se jednakostraničnog trougla. Evo ovde imam 60, kad na 30 dodam još 30, opa, sad i ovde imamo 60, i kada sve docrtamo, ovom velikom trouglu, pogledajte veliki trougao, koliki su uglovi? 60, sad i ovde 60, što znači da je i ovde 60. Kakav je taj trougao? Jednakostraničan. Odnosno, ova stranica jednaka je sa ovom, jednaka je sa ovom. I sad to dalje koristimo. Ovo je glavno što treba da zapamtite. Evo kako koristimo. Postoji 3 načina kako može biti zadat ovaj zadatak. Svaki put imamo prav ugao, imamo 30 stepeni, već znamo ovaj ovde je 60 stepeni. Svaki put isto izgleda slika, u čemu će biti razlika, zavisi koja stranica je data. Prva, druga ili treća. Ja ću ovu sliku duplirati, znači da pokažemo drugi primer i da pokažemo treći. Da vidimo na koja to 3 načina nam može biti ovo zadato. Prvi način je da recimo dobijemo da je ovo 4 cm, ova hipotenuza. Ako nam je data hipotenuza, objasnit ću kako se radi. Ako je data jedna kateta, ova naspram 30, ako je ona data, objasnit ću. I ako je data ova naspram 60, šta onda da radimo? Slede rešenja ova 3 zadatka. Znači, za sve 3 varijante i ovim ste sve pokrili. Već smo rekli, kad god je 30, 60, 90, uvek radimo isto. Na 30 docrtavamo još 30, da napravimo 60, da dobijemo jednakostranični trougao. Prema tome, ako je ovo 4, i ovo je 4, i sve ovo je 4. A ovo su 2 polovine, znači svaka je po 2. Za ovu dole, baš nas briga, realno, ali ova nam je važno, jer smo saznali da je 2. Jer nemojte zaboraviti, mi sve vreme se bavimo ovim ovde trouglom crnim. Ovim prvim, vidite, ovim trouglom se bavimo. Treba da nađemo jednu katetu, hipotenuzu i drugu katetu. Znači njime se bavimo, hoćemo njegove sve 3 stranice da saznamo. Evo saznali smo i ovo da je 2. I ostalo je samo treću da saznamo. Da, možete Pitagorinom teoremom, ali je bolje da ovu liniju posmatrate kao ovu duž, kao visinu ovog velikog jednakostraničnog trougla. Jer kako se računa visina jednakostraničnog trougla? Po formuli a korena iz 3 kroz 2. Koliko je stranica a? 4. Znači to je 4 korena iz 3 kroz 2. Evo, 4 i 2 mogu da skratim. I to je 2 korena iz 3 cm. Sad sam to našla, ovu ovde stranicu, da je 2 korena iz 3. Sve 3 stranice sad znam. Ako je data ova kateta naspram 30, pošto je 30, odmah ide docrtavanje, još 30, tu nema dileme, da dobijemo jednakostranični trougao. Koje zaključke izvodimo? Ako je to 4 i ovo je 4, koliko je to sve zajedno? 8. A to je stranica jednakostraničnog trougla. Znači i ova je 8 i ova je 8. Evo, našem plavom još smo nešto našli. Ostalo još ovu treću stranicu da nađemo. Rekli smo to je visina jednakostraničnog trougla po formuli a korena iz 3 kroz 2. Koliko je stranica velikog jednakostraničnog trougla? 8. Znači pišemo 8 korena iz 3 kroz 2. K je jednako 8 i 2 kad skratim, to je 4 korena iz 3 cm. Treći primer, ako je data ova kateta naspram 60. Mi za sad ne razmišljamo o tome, nego mi čim vidimo 30, docrtavamo još 30, to smo već naučili, to uvek treba. I da dobijemo jednakostraničan trougao, šta sam u jednakostraničnom trouglu? Ne znam uopšte stranice. Šta mu znam? Visinu mu znam. Samo visinu njega znam. Kako ide formula za visinu? Ono koga znamo, napišemo njegovu formulu. Visina jednakostraničnog trougla se računa h jednako a korena iz 3 kroz 2. A mi visinu znamo. Umesto h pisat ću 4. Znači 4 je
a korena iz 3 kroz 2. Odavde mogu da nađem a korena iz 3. A korena iz 3 je 2 puta 4 je 8. A je onda količnik. 8 kroz koren iz 3. Ovo ne mogu ovako ostaviti, moram da racionališem. I to je 8 korena iz 3 kroz koren iz 3 puta koren iz 3 je 3. Našla sam a. Šta je a? Stranica jednakostraničnog trougla. Znači ovo ovde je, šta sam dobila? 8 korena iz 3 kroz 3 i ova velika, a ovo ovde mala je pola od toga. Ako je ovo 8 korena iz 3, ovo je znači 4 korena iz 3 kroz 3. I time smo našli i treću stranicu. Sve u svemu, najvažnije je da zapamtite, ako imate ugao 30 stepeni, docrtavamo. To je kao ovaj trougao da se preslikao dole. Kao da ovde postoji ogledalo. Ovamo je jezero i ovaj trougao naš se ogleda u jezeru. 30 se preslikava na 30. Šta je moj predlog? Moj predlog je za vežbu uraditi recimo zadatke ovako. Da je ovde ugao 45 stepeni, taj primer uraditi nekoliko puta. Evo, sad ću da spremim zadatke. Ko hoće to stvarno da nauči, treba da izvežba. Recimo, ako je ovo 2 cm, izračunati sve ostale. Jesmo radili, ali sad uradite sami. Ako je recimo koren iz 2 cm, ako je 3 korena iz 2 cm, ova strana naći ostale, ili ako je hipotenuza 3 korena iz 2 cm, naći ostale, i moram dodati još jedan. Ako je hipotenuza, prosto recimo 6 cm. Ko zna sve ove primere, zna sve te slučajeve. Šta ćemo sa 30 i 60? Znači imamo pravouglih trougao i dat jedan ugao 30 stepeni, podrazumeva se drugi od 60. Koje su varijante ovog zadatka koje treba izvežbati i da nikad više nemate problema sa ovim, a treba će vam i za prijemni i u 8. razredu, ako ste 7, kao ovo se u 7. razredu radi, a i kasnije. Pardon. Dobro. Šta znamo? Znamo, recimo, da je ovo ovde 1 cm. Ili da je to koren iz 2 cm. Ili da je to 3 korena iz 2 cm. Ili recimo da je ova stranica 3 korena iz 2 cm. Posle ovih zadataka, a sve druge treba naći. Znači, treba naći i ovu katetu i ovu hipotenuzu. Eto. Uvek kada imate ugao, onda je data samo jedna stranica. Jedna stranica i ugao od 30, 60 ili 45 su sasvim dovoljni da nađemo sve druge. To bi bilo objašnjenje šta raditi ako u zadatku imamo ugao 30, 60 ili 45 stepeni. Pozdrav!